Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam izlivenu pitu sa krompirom. Ispred mene, zapravo ispred vas i mene je kilogram očišćenog krompira, jedan veći čen belog luka i sada ću ovaj krompir da izrendam na ovo ovde najkrupnije. Ko ne voli, može da secka, ko više voli pitu, krompirušu, izlivenu naravno, može da secka i nožićem, ali bolje je i ukusnije rendati. Krećemo odmah sa radom. Idemo. Krompir je izrendan i sada ću dodati ravnu kašiku soli. Takođe i bibera, po želji. Možete jednu ravnu ili pola ravne kašike. Evo ja ću pola ravne kašike, ne previše, baš onako ravne. I sada ću sve to lepo promešati. Znači ovu so i biber. Tu je i krompir i čen belog luka. Dodajemo sada i dva, zapravo jedno cijelo jaje i jedno žumance i to ćemo sada sve lepo, lepo promešati i sjediniti. Ovo se brzo priprema, a verujte da je jednostavna pita, a baš onako ukusna. U krompir dodajem sada i 5 supenih kašika brašna. Naravno, za sada možda dodam još malo i u sve to pola praška za pecivo, a možete i bez. Sad kako ko voli, ali ja kada je pripremam, obavezno stavim pola praška za pecivo. I sada ću sve to ponovo lepo promešati. Valja malo dodati i začince. Evo onako na vrh male kašičice. I tu ću dodati još 3 kašike brašna i onih 5, sve ukupno 8. Ponovo ćemo sve sjediniti. U sve to dodajem 80 ml ulja. I idemo sada sa dodavanjem vode. Ja sam pripremila sve ukupno 500 ml, to je naravno previše, ali tako mi je merica pa mi je lakše da vam tačno kažem koliko, ne lakše, otprilike znam. Evo 200 ml sam tačno dodala i sada onako sve to lepo promešamo. Smesa mora da je ne toliko gusta nikako, a ne ni previše baš da je retka. Evo na primjer, ovo je retko i dodat ću još 2 kašike brašna. Pa da zaokružimo na sveukupno 10 supenih kašika brašna, 200 ml vode, pola praška za pecivo, čem belog luka, kilogram izrendanog krompira, 80 ml ulja, naravno, jedno cijelo jaje, jedno žumance, obavezno. I to je ta smesa. Znači, kaže vam, ni retka, ni gusta. Eto, 200 ml vode. Znači, vi kada dodajete, sve zavisno, u zavisnosti koliko krompira kupite, kada dodate onoliko brašno koliko vi želite, kažem, ako je manje od kilogram krompira, vi pomalo dodajete vodu, pa onda malo promešate, pa ako vidite da je gusto, onda razredite brašnom, zapravo razredite vodom, pardon, i sami pravite smesu da je ni retka, ni gusta. Eto. Pleh pouljila i sada sipamo ovu smesu. Redno sam uključila. I peći ćemo na, zapravo peći ću na 180 stepeni, nekih 35 do 40 minuta. Onako da fino, lepo porumeni.
Eto, vidite, namerno ovako polako sipam da možete da vidite. Znači, nije gusto previše, gusto smesa, a nije ni onako retka. I sad ovako kašikom lepo poravnamo. I kada se ispeče, dobit ćemo fantastičnu izlivenu pitu sa krompirom. Neverovatnog ukusa jer se osjeća i beli luk. Eto. Kada se ispeče, vidimo se na degustaciji. Drage moje žene, drage moje sestre, drage moji prijatelji, pratioci, kao što vidite, izlivena pita sa krompirom je na stolu. Obavezno stavite i vi beli luk. Jedan čen je sasvim dovoljan. Oduševit ćete se koliko je to ukusna pita, verujte mi. Znači, ja obično kada pripremam tako, evo samo da vidite, pogledajte. Milina jedna. Ovo treba probati i uveriti se u ukus ove preukusne izlivene pite sa krompirom. Verujte, vaše leti. Beli luk. Pritom sam, moram da podvučem, ako pripremate, a znam da hoćete, obavezno, sad, ko voli, ako ne voli, može jednostavno i najobičniju pavlaku. Ja sam pavlaku od ozgo stavila sa ovim krastavčićima i mirođijom. Znate kakav je to sada ukus? Znači, sva čula se otvaraju, verujte vašoj leti. Vi sada da ste ovdje, ja bi sad vas, naravno, ne bukvalno jurila, probaj, mnogo je ukusno, probaj. Bila bih u stanju da napravim još tri, ništa mi ne bi bilo teško, jer obožavam da pripremam i da spremam i sve, ali bukvalno sve. Toliko što se tiče današnjeg videa, drage moje žene, sestre, drage moji prijatelji i pratioci. Ukoliko vam se dopada ovaj video, zapratite moj kanal, kanal Letina kuhinja, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima, ovo zaista treba probati, ovo je fantastično, ovo da vam zapravo nije ni potrebna viljuška, nego jajca kao viljuškom, jer nije kulturno jesti ovako, ali ova pita je mnogo ukusna. Eto. Toliko od mene, želim vam svako dobro, puno zdravlja, kako vama, tako i vašim najmilima, jer ljubim moju Radu, ljubim moju Nesu, ljubim moju dragu, ali zaista predragu ženu iz Kanade koja piše tako divne komentare. Ma sve žene pozdravljam i želim vam svako dobro i puno zdravlja, napravite ovakvu pitu i oduševit ćete se. Eto. Ovo nije sad tek samo da pričam, ovo je zaista tako. Em je sada mekana, em je, ne znam, preukusna. Obavezno dodajte beli luk. Ćao, do sljedećeg videa.